braćo i sestre. Pozdravljam i ovu divnu dečicu, jer to je budućnost naša. Mi živimo zbog naše dece. Želim ujedno da vam kažem da je moja supruga Ceca htjela da dođe sa mnom ovde, ali pošto je u 6. mesecu trudnoće, ja je nisam dozvolio. Ona vas sve pozdravlja. Braće i sestre, vi znate da je Srpska dobrovoljačka garda od prvoga dana stala u odbranu srpskog ognjišta, stala u odbranu srpskog naroda, srpske dece, jer braneći vašu decu, mi smo branili našu decu. Jer vi bi došli na red? I tako je to krenulo i došli smo do onoga trenutka kad su mi u Erdutu javili da je počelo klanje srpskoga življa u Bijeljini, da su ekstremne muslimanske grupe, nekakve Hanđer divizije, ubačene u Bijeljinu i da Bijeljini preti genocid. I mi smo se odazvali odmah pozivu, mada smo trebali da idemo da branimo Hercegovinu. Odmah smo skrenuli ceo konvoj i u toku noći ušli smo u Bijeljinu i borbe smo vodili ceo dan i sačuvali smo Bijeljinu. Odbranili smo srpski narod, onda je stigao poziv, kažu, Zvornik je muslimanski. Pregovaraju dvojica Srba, koji su bili funkcioneri, sa dvojicom muslimana, a jedan je bio komandant te muslimanske vojske, a drugi je bio predsjednik SDA stranke. I mene ih ne pamtim, jer nisam, kad su oni u pitanju, nisam pri zdravoj pameti, više ne mogu da im pamtim imena. Oni su u malom zborniku pregovarali da se predaje i Karataj, gde su Srbi, pojedini Srbi, izbegli. Ušli smo u tu prostoriju u malom zborniku i ja sam ih pitao, ko ste vi? Kaže, ja sam Srbin, taj i taj, predstavljam to i to. Oni su vaši zemljaci, neću da ih brukam ovde. I drugi je to isto rekao, ova dvojica, jedan je rekao, ja sam predsjednik SDA, drugi da je taj nesuđeni komandant te njihove vojske. Ja sam pitao Srbe, šta vi tu pregovarate? Ko je vama dao za pravo da vi idete Zvornik i da idete srpski narod ovde? I onda smo, nismo tukli muslimane, nego smo prebili ova dva Srbina, jer su oni izdali vas sve iz Zvornik. U 5 ujutro naredio sam napad na Zvornik i Zvornik je bio oslobođen osim Kule gore u rekordnom vremenu. Tu su poginula dva moja oficira, Okiljević Ivan Rambo, momak koji je prošao sva ratišta i koji je bio motor Srpske dobrovoljačke garde, zajedno sa majorom Žikom, dve žrtve, dva oficira u Zvorniku. Ali tim žrtvama i tom srpskom krvlju smo obeležili da je ovo srpski grad. Da razjasnimo nešto. Posle toga je Srpska dobrovoljačka garda otišla na druga ratišta. Ovde smo stavili srpsku vlast koja nije funkcionisala kako treba. Pojavile su se žute i zelene ose i plave ose, ne znam kako se zovu. I oni su pravili ovde, ponašali se kabadahijski,
Tako da sam ja jedan put, prolazeći kod zvornik, morao da napravim ponovo red ovde. Radi istorije ovo pričam, radi istine. A ovi koji su učesnici borbi ovde znaju da je tako bilo. Zvornik je bio slobodan. Srpska dobrovoljačka garda otišla na druga ratišta. Uspostavili smo granicu na Drini, da nismo uzeli Zvornik i Bijeljinu, verujte mi na reč, da bi granica sada bila ovde na Drini. I da ko zna koliko žrtava bi bilo među srpskim življenjem.